U današnjem videu u Stumble Guysa ćemo da prizovemo jednog jedinog Jeff the Killera. I to u Stumble Guysu. Tako da, ostanite do kraja da biste ga vidjeli, da biste vidjeli šta mi se desilo. A svi vi koji niste još lajkovali video i koji se još niste subscribe-ovali, nek to odmah uradite. A mi idemo odmah na video. Ok, evo nas u Stumble Guysu. I sada trebamo da prizovemo jednog jedinog Jeff the Killera. Rekli su da treba da igramo 3 sata ujutru, što trenutno i jeste 3 sata ujutru. Znači, naravno, klasika, 3 sata ujutru, i ovdje moramo da upišemo nešto. Jeff, the killer, summon all maps, stumble guys. Sve spojeno, znači, finish. Nisam dobro napisao, finish. Znači, Jeff the killer summon all maps, stumble guys, finish. To je to. Enter. X, vraćamo se nazad na početni ekran i eto. Jeff the Killer bi sada trebao da bude ovdje. Tako da idemo play i hajde da ga potražimo u igri. Kako su neki ljudi rekli koji su prizvali tog Jeff the Killera u Stumble Guysu, on je uspio da ih ubije, da ubije njihov karakter u Stumble Guysu. Ne znam kako je to uspio, ne znam ni da li je to uopšte moguće. Možda su čak i izmislili to, ali znate šta? Mi smo sada ovdje i pokušat ćemo da odradimo taj mit, pa ćemo da vidimo da li se stvarno tako pojavljuje i naravno, i da li će stvarno da ubije ovog Mr. Stumble-a. Ja nešto ne verujem u to, ali ajde. Ali koliko vidim, opet su se svi ovi igrači zablokirali. A ja nešto mnogo brže trčim, jel vidite vi ovo? Ja mnogo brže trčim, ovako nikad nisam trčao toliko brzo, jel da? Gledajte onog tamo, šta ti radiš? Šta se dešava bre ovo? Zašto ovaj pada? Šta? Šta title f... Ponovo smo u istoj igri, ali gledajte gde smo. Okej, nešto se čudno dešava, ne znam ni gde idem ni šta radim. Okej, ajde, ići ćemo ovako ka ne znam ni ja čemu da idemo, ali ići ćemo. Bukvalno ne znam šta radim. Ovo je nešto nevjerovatno, molim. Zašto smo ovdje? Čekaj, jel možemo mi da se vratimo nekako nazad na... na title fall? Zašto padam non stop? Kako ovi stoje tamo? Čekaj. Jel možemo mi da se vratimo ovdje? Ne možemo. Ne možemo lagno. Šta se bre ovdje dešava? Šta? Da je ovo bilo? Vidio sam Jeffa iza mene. Jeff the Killer je bio iza mene. Jeff the Killer je bio odmah iza mene. Okej, imam ovdje free ovaj. Nešto se desilo. Vidio sam kako je pokušao da me ubije, ali izgledao sam se da se na vreme moj Stumble Guys je izlogovao ili šta se desilo, nemam pojma. Ipak sam uspio da preživim, jel da? Hajde opet da igram ovo, da vidimo da li će opet tako nešto se desi. Jo, ovo je bilo jako čudno. Da vidimo da li će opet tako nešto se desi. Jel, možda me sad on kao juri da me ubije. Ne smijem da stojim na jednom mestu, ili? Stvarno ne znam. Pišite mi vi dole u komentarima ako ste vi nekada vidjeli Jeff the Killera u Stumble Guysu. Ovo je nešto neverovatno. Jel sam i dalje onako brz? Moram da vidim. Ili mi se samo čini da sam... Ne bre, definitivno sam brži od svih. Zašto sam brži od svih? I upao sam dole. Možda zato što se plašim Jeffa pa moram da pobegnem ili šta već. Jel ima negde Jeff iza mene? Koliko mi se čini, nema. Nema ga nigde. Okej, ne znam zašto sam tako brži od svih ostalih. Lela, gledajte gde sam stao. Okej, idemo dalje. Sada, ne znam da li da se kvalifikujem ili ne. Možda ako se kvalifikujem neće moći onaj Jeff da me ubije. Bukvalno, ja mogu ovo da preskočim. Ladno za malo da preskočim. Ovo je nešto nenormalno, gledajte. Opa! Ne, nema šanse. Odmah se kvalifikujem. Odmah ću da se kvalifikujem. I to je to. I da, samo opet izašao iz igre. Ja ne znam šta se dešava sa ovim Stumble Guysom. Ne znam zašto me non stop izbacuje iz igre. Ja ne mogu jednu normalnu igru da igram više na ovom profilu. Ovaj profil je skroz uništen, ja mislim. Okej, koja će mapa sada bude? Icy Heights. Ajde baš da vidimo da li će sad opet onako isto da bude.
i da li ću uopšte moći da se kvalifikujem. Okej, nisam više onako brži. Koliko mi se čini, nisam. Nemam pojma zašto, ali okej. Ajde mi da pokušamo sad da se kvalifikujemo. Valjda neće opet ovaj Jeff the Killer da me izbaci. Opa, ali će ovi će da me gurnu u provaliju. Okej, moramo što pre da stignemo da bismo izbegli tog Jeff the Killera. Sigurno ako se kvalifikujem, onda ne može da me banuje ili da me kikuje iz igre. Valjda, ajde mi da pokušamo, to je to, kvalifikovali smo se. I zašto me uvek kikuje iz igre? Ne razumem. O bože, šta? Jeff the Killer jel me ubio? Zašto je sve ovako sivo? Zašto je sve ovako sivo, jel me ubio? Verovatno, čim je ovako sivo, šta? Jel jesam? Valjda u igri jesam, jel da? Jel me to ubio kao ovaj Jeff the Killer? Ne razumem. Valjda bi to kao trebalo da predstavlja da me je Jeff the Killer ubio. Ali, znate šta? Ja sam normalan. Potpuno sam normalan, kao što možete da... Zašto ne mogu da se okrenem? Zašto ne mogu da... Evo ga! Mogu jedino sa mišem da igram. A, zašto je to tako? Pojma nemam. Okej, ajde mi da igramo sa mišem, pa šta sad radimo? Ali, zašto? Čekaj, jao, zašto padam? Čekaj, neću da igram, nego hoću da vidim da li sam normalan. Skroz sve u redu sa mnom? Da. Okej, društvo, ne znam šta da radim sada. Možda nekako da pobedim Jeff the Killera ili šta već, ali ne znam kako da ga pobedim. On non stop kikuje iz igrice, ja ne znam šta da radim više. Jel imam nešto ovde kao njegov skin? Ne znam, nemam izgleda. Nemam ništa kao on. Okej. Zašto ovde gore piše Jeff? Jel moguće ovo? Šta se dešava ovde? Ajde ovde kao join, možda uđem kod njega u igru. Neće. Create. Možda, dobre, možda ako ga sačekam ovde, možda će da dođe taj Jeff. Ajde da ga sačekamo sad. Pojma nemam da li ćemo da naiđemo na njega. Ovo je slično kao onaj smile, creepypasta. Tako da ajde da ga čekamo, možda će da se pojavi ovde. A možda i neće, ne znam. Je li to on bio ovde na sekundu? O! Opa! Samo je krenulo. Dobro, samo je krenulo, okej, ajde da vidimo da li ćemo da naiđemo na njega sada u ovoj igri. Možda će opet samo da me kikuje, bukvalno ne znam šta radim više, kad će da me samo kikuje. Ako me opet kikuje, to je to, neću više da istražujemo njemu i brišemo ovu verziju, jer je skroz ukleta, skroz nenormalna, ne želim više da igram na ovoj verziji Stumble Guysa. Ju, što je ovo bilo, ovo je nešto najjezivije što sam vidio u Stumble Guysu, kao da me taj... Jeff the Killer ubio. Kao da sam bio mrtav. Ja ne znam šta se ono desilo. Nebitno, znate šta? Ovo je zadnja runda. Ako se sad nešto desi, desilo se. I ako se ne desi, neće da se desi. Ja više ne igram ovo. Ovo je previše jezivo za mene. I ne želim da...